Rad svog druga. Najbolji su oni što kažu da veličina nije bitna. Pa njima je malan čim to kažu. Brate, ja znam da je veličina bitna. Ne zašto sam problem, ne zašto imam. O bravo, evo ja reklamiram Hrapu, a Juka sam sebe. A ko će mene ljudi reklamirat? Falte me usta moja kad tuđa neće, Hrapa Krid napisao. Pađe ovako. Ko ti kaže da tuđa neće? Tuđa usta mene ne hvale, nego mi puše. Nemaj me cut off out. Tako da, ovaj, Hrapa, easy. Easy vam. Ne, ništa jače ne glajdati jest. Da glajdaš. Ili pitka. Znaš li ti da su rijetke osobe u životu koje se meni nasmijale i dočekale kod tvoja mati? Evo likov skaču ovdje. Šta ti hoćeš s tim da kažeš? Pa dobro, može i otac, mislim. Aj, papu škarnu, ba. Ne, ozbiljno, ljudi, ozbiljno. Njegov otac i mati, to što ljudi znaju dočekat, to znači... Šta hoće da kažeš? To si ti prezvao situaciju, retard. Ovo isto bilo ko zna prepoznao. Ništa ljudi, pišite viceve i smiješne stvari čak da testiramo vrata. Ako Hanifa udrati sa sikirom, znači najbolje vrata treba mijenja. Sad se ne Amir sa štekom vrata otvara. Pa ja s čime ću otvara? Pa normalno, sa sikirom se gase i svjetla. Čekaj, vrat film, da ponovim rečenicu koju sam rekao. Rijetke su osobe u životu Juka koje su mene dočekale tako dobro kod tvoja mati. Pa ne. Evo ti. Aj, ja mati. Pa evo da. Da, to sam i rekao. Je bolje da ja kažem nego da u četu neko kaže, kontaš? Da, e, pa bravo, s onim što te napadaju, ti to uzmi kao odbranu. I ne mogu ništa. Da kaže Sebastian Bach posle seksa. Ko? Sebastian Bach, onaj kompozitor. Šta? Jebah. Mm-hmm.